je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Pepa prase. Pepa i George idu u posjetu svojoj rođaki Chloe. Danas ćete da vidite Chloe, ali upoznaćete i vašeg novog rođaka. Pepa i njena porodica su stigli pred Chloinu kuću. Zdravo! Zdravo! Zdravo, Pepa i George. Ovo je Chloe, Pepina i Georgeova starija rođaka. Ali gde je naš novi rođak? Evo vašeg malog rođaka. Novi rođak je mala beba prase. Prelep je. Jel Pepa devojčica? Ne, dečak je. Više bih voljela da je devojčica. I ja. Georgeu je drago što je beba dečak. Dinosaurus. Mislim da je beba suviše mala da bi se igrala sa dinosaurusom. George, beba ne želi da se igra sa tobom. Želi da se igra sa mnom. Pepa, beba je suviše mala da bi se dobacivala loptom. Ali ako ne može da se igra dinosaurusom ili loptom, šta onda može? Da jede i spava. I da radi to. Ujna prase, mogu li ja da držim bebu? Da, ako budeš pažljiva možeš da držiš Aleksandra. Aleksandra? Tako se zove, beba Aleksandar. Veliko ime za jedno tako malo prase. Pa lepo je, iako je dečak. Kakav je to miris? Možda treba promeniti Aleksandrovu pelenu. Odvratno. Pepa, i ti si nosila pelene kad si bila mala. Nisam. Mama, mogu li da se igram sa Pepom i Georgeom u dvorištu? Da. Chloe, je lepo kad imaš malog brata. Jeste, Aleksandar je veoma drag. Šteta što George nije slatka mala beba prase. Znam, George može da se pretvara da je beba prase. Može da se vozi u mojim kolicima za lutke. Odlična ideja. Ne. George ne želi da bude beba. George, ako se budeš pretvarao da si beba, obećavam da ću zauvek biti dobra prema tebi. George razmišlja. Moći ćeš da se igraš i sa svim mojim igračkama. George još razmišlja. A kad stignemo kuće, moći ćeš da se igraš sa mojim igračkama. George je odlučio. Kakva slatka beba prase. Stižu Candy maca, Suzi ovca, Rebeka zeka i Zoe zebra. Zdravo! Zašto je George u kolicima za lutke? To nije George. To je beba prase. Ali to jeste George. George se pretvara da je beba prase. Da li je dečak ili devojčica? Devojčica. Ne. George ne želi da bude beba devojčica. U redu, dečak je. Imam malo keksa. Da li beba prase želi jedan? Ne, ne sme da jede keks. George voli keks. Možda može da uzme jedan keks. Kuku. Tako je pametan. I tako lep. I veoma zabavan. On je najbolja beba prase. Georgeu se sviđa ova igra. Dolazi ujna prase sa bebom Aleksandrom. Wow, prava beba prase. Tako je divan. Mnogo je slađi od Georgea. O Bože, Georgeu se svidelo da bude beba prase. O, George, uvek ćeš biti moja beba prase. Možda je vreme za novu igru. Šta kažeš na malo jurnjave sa dinosaurusom? To je strašno. Georgeu se svidelo da bude beba prase. Ali mu je draže da bude dečak George.